Hladan zimski dan. Danas je veoma hladno. Pepa i George nose kape, šalove, kapute, rukavice i čizme. Vidi, George, drveće nema lišće. U zimskom periodu drveće gubi lišće. Pepa i George su našli blatnjavu baricu. Pepa i George vole da skaču po blatnjavim baricama. Prva. Toliko je hladno da se bara pretvorila u led. Veoma je klizavo. Nije smešno. Stigli su mama prase i tata prase. O, divno, blatnjava barica. Tata prase voli da skače po blatnjavim baricama. Stani, tata. To je bilo blizu. Srećom imam dobru ravnotežu. Tata, barice su danas zaleđene. Ne možemo da skačemo po njima. Nije važno. Hajde da hranimo patke hlebom. Ura! Pepa i George vole da hrane patke. Zdravo, patke. Doneli smo vam malo hleba. Patke vole hleb. O! Toliko je hladno da se jezero pretvorilo u led. Led je veoma klizav. Izvinite što se smejemo, gospođo Patko, ali bilo je prilično smešno. Počeo je da pada sneg. Sneg! Pepa i George vole sneg. George, hajde da hvatamo pahuljice. Pepa i George hvataju pahuljice. George je uhvatio pahuljicu. Pepa je uhvatila pahuljicu. Tu je i Suzi ovca na svojim sankama. Zdravo, Pepa. Wow, Suzi, to izgleda zabavno. Mi se sankamo na velikom brdu. Tamo ima puno snega. Hoćete da se popnemo na veliko brdo i da gledamo sankanje? Da, molim. Pepini drugari se sankaju na velikom brdu. Juhu! O Bože, George je skliznuo sa brda. Smešan si, George. George ne misli da je smešan. Lako se sklizne niz brdo. Možda treba da nosim Georgea. Tata, možeš li da nosiš i mene? Mogu, Pepa. Samo pazi da se ne oklizneš, tata prase. Ne brini, mama prase. Sećaš se, imam odličnu ravnotežu. Hajde da se trkamo! Da! Spremni, pozor, sad! Evo nas, na vrhu velikog brda. Pazi da se ne oklizneš, tata prase. Neću se Tata, ti si kao velike sanke! Mi ćemo da pobedimo! Da! Ura! Pepa i George su pobednici. Svaka čast, Pepa! Moj tata je bio bolji od najboljih sanki. Nije smešno. Pomalo jeste, tata prase. Izgleda da ipak jeste smešno.